Dame i gospodo, neke stvari vidim prelaze nam u naviku. To je dobro, jer u slučaju pada kabinskog pritiska ne morate razmišljati o maskama za sebe i ukućane. Udahnite duboko i s nama zapjevajte iz sve glasa. Prošlo je 8 i ja sam s tobom opet. Večeras na let vas vodi Ivan Maksimović.